Šta u stvari hoće neko ko je kriminalac? Da bude broj jedan u gradu. Ja sam kriminalac, a ti si pandursko dete. Pa šta? Pa to ne ide. Baš ide. A nije ovo valjda škola? Želeo bi da razmislite i da mi kažete šta biste voljeli da budete kad porastete. Konobar u Švici, učitelju. Zašto konobar? Pa ima se popit, ima se pojest. A gde žuriš sad kad rokaju? Uvek žurim, ja sam poslovan čovjek, nema vremena za jebanciju. Ako komšije počnu da pričaju kako Žukin sin opet zavija onaj čudni duvan, razvalit ću to od batina. Važno je da čovjek živi u sreći i ljubavi, a to što je reprezentativac, to besi mačku rep. Imamo kombinaciju s tobom. Ako isteramo tu fabriku, dozvola za Berbera i ti ne gine. Aj, trao. Zahvaljivam i klanjam se, molit ću lepo. Čuli ste da sam uletao jedan važan posao. Kad završim, izjasnit ću se.